Ljudi, majstore. znate li sam išao sad za prošli vikend? Gdje si ti išao? Išao ovo. Išao si ti u pizdu. Mama, ne opadaj mi u reći. Izvini, majstore, izvini. Ja, na skjelak se ko onaj Rambo. Ja i? Vanjački onaj. Ja polako do onega pišunio se, strela na leđima. Ko Robin Hood, da? Ko Robin Hood. Isti. Najdu strelu, ušicao ga, pustim strelu i tačnu se. Ozbiljno, ozbiljno. Svega. Ja polako. Jebote, kruhli pa više, šta smakćeš tude? Majmuni jedan, jebote, jeleni, bog. Pa kućiš, Ma marš, pičku materu. Pa si čovjek pričao jelene. Bote, Samo vidi.